Zdravo, zdravo. Pre par dana imao sam neki online sastanak i kolega se žali da nije spao celu noć. Zbog čega? Zato što mu je drugi kolega u jednom trenutku rekao da previše radimo i da imamo nekih 20 do 30 dobrih leta u najboljem slučaju, ako budemo srećni. Baš sam u tom trenutku naišao na ovaj klip koji je inače inspiracija za ovaj video koji snimam i zamislio sam se, skapirao sam da moj sin sad završava prvi razred i pred njim je prvi letnji raspust i onda sam se setio onog osjećaja kad si klinac i kad je pred tobom letnji raspust, prvi dan letnjeg raspusta, poslednji dan škole, zvoni poslednje zvono, ti istrčiš napolje, ne moraš ništa, nemaš nikakve obaveze, nikom ništa ne duguješ. Pred tobom je 75 letnjih dana koji se čine kao da će da traju zauvek. Kako smo zaboravili taj osjećaj? Šta se desilo? Ovaj video je o tome. Hoću da vratim to. Evo par aktivnosti koje će ovo leto da pretvore u najbolje leto ikad. Krećemo. Broj 1. Jedi napolju. Što češće. Naravno, kafići, restorani i kafane jesu opcija, ali s ovim cenama teško da neko to može da priušti baš svaki dan. Ali zato je tu piknik, priroda, gde god, klupica u parku. Svaki obrok u prirodi je obrok koji ćeš da zapamtiš. Svaki obrok ispred ekrana je obrok koji nećeš da zapamtiš. Kad smo već u prirodi, postoje mnoge aktivnosti, frizbi, lopta, šta god. Drugo, nađi sebi hobi. Nađi hobi koji postoji samo leti. Ne mora da bude ozbiljno, ne mora da bude teško, ne mora da bude skupo. Ne mora da bude skupo. Ostavi auto ovog leta, uparkiraj ga, hodaj, trči, vozi skejt. Ali to što ne voziš auto ne znači da ne treba da ga glancaš. Peri auto što češće, održavaj ga. Odlična stvar za psihu. Treće, kupi sebi kačket. Znam da ovo možda zvuči glupo, ali kačket nije samo modni detalj. Kad staviš kačket, znači da si spreman za akciju, za šetnju. Spreman si da provedeš vreme napolju. On te štiti od sunca, vetra, kiše. Kad imaš kačket, ne možeš da zevaš u telefon i da hodaš ulicom. Osim toga, možda znate ovu čuvenu fotografiju sa početka 20. veka. Muškarci u Njujorku, svi do jednog imaju šešire na glavi. Ovo je scena iz mog omiljenog podcasta, Nems i njegovi drugari. Svi nose kačkete. Modni detalj, što da ne. Promeni stil. Uvek budi svež, miriši celog leta, glancaj obuću. Poenta, leto traži od tebe da budeš negde drugde, ne u istoj sobi gde si proveo celu zimu. Četvrto, pomeri se, budi aktivan, kupi trake za razvlačenje, kreni sa džogingom, teretana na otvorenom, sklekovi, zgibovi, propadanje ili lagana šetnja, plivanje na bazenu, obližnjem jezeru, a može i ovako nešto. Ovaj lik nije baš hteo da se snima, ali evo, ja sam ga snimio u Niševi početkom marta. Jel hladno? Voda je bila, nemam pojma, ledena. Ali eto, čovek se spušta tokom Nišave kao da se ništa ne dešava. Okej, za nekog i to super aktivnost. Podržavam. Pecanje. Odlična stvar za mozak i za psihu. Ovo što ste videli je AI, ali čisto sam hteo da bacim i da vam pokažem šta najnoviji Seedance 2.0 može da uradi. Mala digresija, ali ako nekog ovo zanima, mogu i da snimim jedan video o Seedance 2.0 i možda još po nekoj AI aplikaciji.
Pišite u komentarima ukoliko vas to zanima. 5. Idi na koncert. U svakom većem gradu u Srbiji tokom leta postoje besplatni koncerti. Za svakog postoji po nešto. Uživo muzika u kafićima, restoranima, koncerti na trgovima, festivali. Evo ga, Stereo Banana, najbolji bend iz Niša. Nastupao je prošlog leta tu ispred moje zgrade u parku Svetog Save. Vreli dan, vrelo večer i onda kreće kiša. To je to. Jedan od onih koncerta koje pamtiš celog života. Imaš 3 meseca pred sobom. Evo par stvari koje sam naveo. Spisak je beskonačan. Pišite u komentarima. Dajte ideju. Ajde da nam ovo bude najbolje leto. Spustite telefone, obrišite društvene mreže, ugasite YouTube, ali pre toga like, subscribe. Koračamo ležerno podavijenih nogavica. Njuškamo se pored rečice, jako si mi ribica. Zovem te debrice, bebice.